A sada imam zadovoljstvo da najavim čoveka koji je u režimskim medijima kriv za sve i za svašta. Za jednu stvar zaista jeste i za to postoje dokazi. Sa njegovim povratkom u politiku počelo je objedinjavanje opozicije, ali i Srbije. Molim vas, pozdravite Dragana Đilasa. Hvala. Drage Boranke, poštovani Borani, teško je govoriti posle Čede Čupića i te energije koje on ima i jakog i prodornog glasa. Siniša Kovačević, još jedan sjajan govornik je u Kragujevcu rekao jednu rečenicu koja je sjajna. Na ovim izborima imate protiv koga da glasate i imate za koga da glasate. I to je najveća istina. Da je malo modifikujem, imate protiv čega da glasate i za šta da glasate. Imate protiv čega zato što imate mogućnost da glasate protiv haosa, nenormalnosti, ludila, protiv korupcije, protiv najveće inflacije u oblasti prehrambenih proizvoda u Evropi. Imate mogućnost da glasate protiv toga da Srbija bude kolonija. Imate mogućnost da glasate protiv toga da ljudi rade za 30 i nešto hiljada dinara. Imate mogućnost da glasate protiv svega onoga što čini loš život. U isto vreme imate mogućnost da glasate za jedan normalan život, za uređenu državu, za državu koja će porasti plate 12% svima po našem dolasku na vlast kroz reformu finansiranja zdravstvenog sistema, da glasate za to da svaki poljoprivrednik u Srbiji ima subvencije po hektaru, ali i za svaki proizvod, svaku šljivu, svaku trešnju, svaki paradajz, sve što se proizvede da se ništa ne baci. Imate mogućnost da glasate da u Srbiji više nikad se ne desi kao meni u Kragujevcu, mi priđe žena i kaže moram da krenem sa konvencije, radim treću smenu. Znate, već sedmi dan za redom. Pitam sve političare, sve velike direktore, kako biste se vi osjećali da sedam dana za redom ne spavate celu noć, nego da radite i još da radite za 40.000 dinara. Imate mogućnost da glasate da ova zemlja ponovo proizvodi svoj srpski traktor koji će orati naše zemljište koje neće biti u vlasništvu stranaca, jer voda, rude i zemlja mora da pripada državi Srbiji. Da su ovi pre nas prodavali zemlju, danas ne bi bilo države. Imate mogućnost da glasate za dobar život, da glasate za listu koja nosi broj 5, a koju vodi jedna hrabra, pametna, odlučna žena koja neće odustati nikad od borbe za istinu i za pravdu, koja će kao i svi mi garantovati da svi oni koji su prekršili zakon ove zemlje će biti krivično odgovorni, a svi oni koji su ogrešili o ljude će takođe u skladu sa zakonom snositi odgovornost. U Boru sam bio mnogo puta, ne zbog politike. Bio sam i zbog druga Darka, zbog ženske košarke i zbog mnogih drugih stvari. Ovo je grad, kako su ga opisali moji prethodni govornici, grad ogromnog potencijala. Ovo je grad u kome ljudi zaista mogu da imaju ogromne, visoke plate. Ali ovo je grad koje moramo da obezbedimo da deca ne idu sa pumpicama u školu, da ima više od jednog pulmologa na ceo grad. Svaki investitor je dobrodošao u ovu zemlju. Od onih koji su na vlasti zavisi kakva će pravila postojati u Srbiji. I svako od njih će ta pravila poštovati. Nije ideja da se ovde u Boru kopa ruda, pa da se onda vozovima i brodovima prevozi za Kinu, se tamo obrađuje.
Ideja je da se radi ovde, da se ovde proizvode i bakar, i zlato, i sve ono što može da se napravi i da ostane Srbiji. Siguran sam da ćemo se da svakim investitorom u okviru tih pravila sutra dogovoriti. Tog dana, 3. aprila, imaćete mogućnost i da glasate za novog predsednika Srbije, za Zdravka Ponoša. Zdravko Ponoš je čovek koji je baš takav kakav treba da bude neko ko je predsednik Srbije. Da kad iza njega stavite grb Srbije, kad pored njega stavite zastavu Srbije, vi zaista možete da kažete, e, ovaj čovek tu i treba da stoji, koji će poštovati zakone i koji će, ono što je najvažnije, ujediniti Srbiju. Mora da prestane mržnja među ljudima samo zbog toga što neko drugačije glasa. Ne može to da bude osnov da se delimo. Mi se ljudi delimo 40. godina, delimo se 90. godina, delimo se ponovo. Moramo da se ujedinimo oko onoga što je nacionalni interes. Ja sam siguran da ni među onima koji glasaju iz uverenja za Srpsku naprednu stranku, niko nije protiv ideja koje sam večeras ovde izneo. Da niko nije protiv toga, da umesto strancima dajemo 100.000 evra po radnom mestu, damo našim preduzetnicima, da smanjimo poreze i doprinose, da uložimo u energetiku, da opet EPS bude kompanija lider ne samo u Srbiji, nego u celom ovom delu Evrope i da danas, kada smo mogli milijarde da zaradimo na izvozu struje, mi zbog Grčića, Vučića, Brnabićke i sličnih tu struju uvozimo. To su šanse za ovu zemlju. I na nama je obaveza da svojim ponašanjem i svojim rečima pokažemo da takvu Srbiju hoćemo. Vi danas ovde nećete čuti Mariniku i Zdravka, jer nisu tu, ali ja mogu da vam obećam da ćete između 3. i 17. na mitingu u Boru za drugi krug predsedničkih izbora moći da čujete i Zdravka Ponoša i Mariniku Tepić. Neću da pozivam nikoga da izađe na izbore. Hoću da se zahvalim svima onima koji će tog 3. aprila izaći na svoja biračka mesta i ono što je rekao Bane Prvanović, tog 3. aprila, to će biti najveći protest u Srbiji. Ovde ste vi mnogo puta protestovali za razne stvari. Cela Srbija već godinama na ulici protestuje. Najveći protest u Srbiji, protest olovkom, bit će 3. aprila. Tad će ljudi izaći i reći dosta ovom haosu, dosta ovom ludilu. 3. aprila, pozivam vas da svi vi kojima su napred zahvaljuju za to što izlaze, glasate pre svega za našu listu, za broj 5, ali da glasate za svakoga za koga verujete će biti protiv ovog režima i nikada sa njima neće ući u koaliciju. 3. aprila je veliki dan za Srbiju, 3. aprila, 3. 4. broj 5 i u svetlu budućnost. Živela Srbija!